Pa mi smo sa gospodinom Gromovom koji vodi odeljenje grada Moskve u Sofiji, koji je zadužen za ceo Balkan, imali par susreta i sada je ovo neka posledica pozitivna tih susreta. Došao je generalni direktor iz Moskve koji vodi saradnju, međunarodnu saradnju, međunarodne ekonomske odnose grada Moskva sa ostatkom sveta, što je veoma značajno. Za Srbiju, pa naravno i za naš mali period, je veoma značajna saradnja sa ruskom državom i sa gradom Moskve. Mi smo razgovarali o mogućnostima koje Pirot ima u oblasti lovnog turizma, verskog turizma, naravno posetili su i slobodnu carinsku zonu. Vrlo je interesantna priča o saradnji privrednika sa Rusijom preko naše slobodne carinske zone, s obzirom da ni Srbija ni Pirot nisu iskoristili mogućnosti koje države imaju međunarodnim ugovorom da je maltene bez ikakvih carina i poreza omogućeno srpskim privrednicima i našoj robi pristup ogromnom ruskom tržištu. Dogovorili smo i ja mislim da ćemo to realizovati početkom sledeće godine, prezentaciju mogućnosti privrede, saradnje, odnosno realizacije koje naša ekonomska zona pruža ruskim privrednicima u Moskvi, ali bacili smo akcent za sada na ono što njih interesuje u ovom trenutku, to je lovni turizam, verski turizam. Nažalost, interesuje ih i banje, mi smo izgubili tu mogućnost da prezentujemo našu zvonačku banju, s obzirom da je hotel u lošem stanju, ali nadam se da je to početak neke saradnje. Mi možemo da napravimo ovakve kontakte koji su izuzetno bitni. Ovakve kontakte mogu da u Rusiji, u Moskvi okupe mnogo bitnih ljudi koji mogu te kontakte da prošire na znatno većem nivou, ali ono na što ne možemo da utičemo je na kvalitet koji pružamo. Dakle, moramo da imamo i dobre puteve i dobre hotele, moramo da imamo blizu aerodrom, moramo da imamo ponudu kroz verski turizam, kroz hranu, kroz lov, kroz banje koje možemo da pružimo. Ja mislim da Pirot zajedno sa Nišem, ja sam se čuo juče i sa Vladikom Jovanom, za ovaj deo Srbije bar može da da jednu pristojnu ponudu ljudima koji će doći iz Moskve.